U današnjoj epizodi ću vam pričati o tome koje fatalne greške možete da napravite u bašti, a one će vas koštati prinosa. S obzirom da vodim veliku platformu koja broji 1250 baštovana, jedan deo je na kolektivnom, a drugi deo na individualnom programu, od njih saznajem sve ono što se dešava u njihovim baštama. Usput vodim i sve klimatske zone, od planina preko kontinenta i primorja. Imam mogućnost da od baštovana puno učim i sve ono što od njih naučim, jer to je naša međusobna interakcija, prenosim svima vama. Pa hajde da vidimo koje su to fatalne greške napravili baštovani u ovoj sezoni i prenosim ih vama kako ih vi u narednoj sezoni ne biste ponovili. Kada je u pitanju tehnička priprema motivacione biobašte, vi tu zaista ne možete da napravite nikakvu grešku. I tu vam stalno govorim da ovde nije moguće napraviti fatalne greške. Fatalne greške se najčešće kriju u izboru sorti, u održavanju nekih kultura ili konkretno u ostavljanju nekih materinskih biljaka prevremeno. Pa hajde sada vodit ću vas kroz niz fatalnih greški. Srećom, nema ih puno, ali jako je bitno da ih i vi ne ponovite. Prvo ću pričati o belom luku, zato što je nekolicina baštovana napravila upravo tu fatalnu grešku. Pogrešan izbor sorte za sadnju belog luka. I to je nešto o čemu vam stalno pišem i u nedeljniku i govorim na platformi, ali se opet ta greška desi. Kakva je posledica ako izaberete pogrešnu sortu za sadnju? Taj beli luk neće napredovati i na kraju vas iznenadi kako je mali, kržljav, nije rodio i pitate se gde ste pogrešili. Pogrešili ste u izboru sorti. Zapravo, kada kupujete beli luk, uglavnom će vam čak i u poljoprivrednim apotekama i vrtnim centrima prodati to što imaju i kazat će to nema nikakve veze, svaki beli luk se sadi, a zapravo to nije istina. Ako posadite u proleće ozimi beli luk, taj ozimi luk ne može da raste, ne može da napreduje zato što mu ne odgovaraju visoke temperature. Visoke temperature sprečavaju čak nekada i njegovo nicanje. Pa recimo ako taj ozimi beli luk posadite tamo negde krajem aprila, početkom maja, nemojte da vas iznenadi da on uopšte nije nikao, jer to se desilo baštovanima ove sezone. Dakle, jako je važan izbor sorte. Prolećni beli luk je sitniji, imate na kanalu epizodu gde vas učim kako da ih razlikujete. On je sitniji i njega kupujete posebno za prolećnu sadnju, a ozimni luk je uglavnom krupniji, često ima onu drvenu stapku unutra, nekada čak i ne, ali morate da znate pouzdan izvor prilikom kupovine belog luka za sadnju, on je često krupniji i odmah ćete videti na početku. Recimo mi u novembru sadimo ozimi beli luk, on će odmah niknuti i u startu se vidi da li ste napravili grešku. Kad smo već kod lukova, druga fatalna greška koja se desila u ovoj sezoni jeste izbor i crnog luka, odnosno pogrešan izbor crnog luka za setvu. Jer isti se slučaj dešava. Kada se pojavite u poljoprivrednoj apoteci, oni vam kažu da uopšte nije bitno koji ćete luk da sadite. Verujte mi da na osnovu mog iskustva, a ja uvek progovaram na osnovu vlastitih grešaka, to je itekako bitan faktor. I dala sam vam savet. Nemojte u proleće da kupujete ljubičasti luk za staru berbu, zato što tu često imamo najviše podvala. Ljubičasti luk je nešto što se u vrtnim centrima, apotekama mnogo manje kupuje. I onda kada im ostane na lageru iz te jesenje prodaje, vrlo često ćete odmah na početku, kada ranije kupujete luk za sadnju, kupiti upravo taj ljubičasti luk koji je iz ozime sadnje. Šta se desi kada vi zapravo napravite grešku? Kada ozimi luk posadite u proleće, on ne može da napreduje. To su sorte koje uopšte ne mogu da podnesu visoke temperature. I opet imamo istu situaciju. Pitate me zašto vam se nije uglavičio luk? Zašto su vam lukovi mali? Zašto on nije napredao? Zašto je tako tanak, nekako bled? Imate stalno osjećaj da ste vi napravili grešku, da ga vi ne negujete dobro. A nije u tome problem. Greška je što ste napravili pogrešan izbor sorti. Zato savjetujem da u proleće za glavičenja kupujete isključivo ove žute lukove ili da proizvedete sami semenski materijal. Pogledajte moje lučice koje sam uzgajala ove godine, koje su spremne za sadnju i za mladu berbu sada kao ozima kultura, ali imam isto tako
sortu koja sada raste za prolećnu sadnju starog luka. Još uvek ću se zadržati na lukovima. Zapravo još jedna fatalna greška se može napraviti i kod praziluka. I ovde je ključan taj ljudski faktor, gde mi ne pratimo dovoljno, ne pazimo ono što se preporučuje ili recimo tražimo nekakav izgovor za pogrešan izbor sorti, jer evo slučaj gde sam ja napravila grešku, ja sam je napravila kako bih pokazala i dokazala zašto je važno da vodimo računa o sortama. Jer ako kažem da je karentan zimska sorta, a kamuš prolećna sorta, jako je važno da to uzmete u obzir. Jer pogledajte šta se dešava kada karentan presadite u proleće i kada ga posadite tokom leta. On ima evidentan zastoj u rastu. Ovaj karentan pitanje je da li će uopšte da poraste, da li ću dobiti one velike praziluke kakve sam navikla da imam u svojoj bašti, jer on je zimska sorta koja je patila, dakle ove su biljke patile preko leta u bašti i vidite već ima onako suvu opnu, tačno se vidi da se ovaj praziluk suši. A greška je u tome što sam karentan presadila u rano proleće. Odnosno, mi praziluk po programu presađujemo u aprilu i karentan nije mogao da podnese visoke temperature. Zato kad vam kažem birajte kamuš, kamuš je sorta koja će jako dobro da podnese visoke temperature, a karentan ide majski rasadnik, julski rasadnik i kada ga posadimo zimi, on jako brzo napreduje. Sada ćete vidjeti karentan iz majskog rasadnika koji je bukvalno stigao ovaj karentan koji sam presadila u rano proleće. Dakle, vreme je ovde bitno. Jako je bitan izbor sorti i mnogo je bitno da se malo više potrudite, a da nađete adekvatnu sortu, jer ovo jeste fatalna greška. Ja ovde neću imati berbu praziluka, a pritom ove su biljke ovde zauzele mesto za neku sasvim drugu kulturu koja me je sigurno hranila. A vidite sada karentan koji je presađen iz majskog rasadnika, on je stigao, onaj koji je iz decembra, dakle koji je 1. aprila presađen u baštu i vrlo brzo će biti za berbu, zato što je presađen u vreme adekvatno za njega i dobar je izbor sorti. Sledeća fatalna greška koju možete da napravite jeste ako posejete hibrid paprike iz F2 generacije. Pojasnit ću vam o čemu se radi. Recimo, otišli ste u neki market, kupili ste papriku koja vam se dopada, ona je bila crvena, uzeli ste seme, seme je naravno klijavo, zato što je crvena paprika, ona ima svoju tehnološku zrelost. Posejali ste tu papriku zato što vam se dopala i masovno je posadili u bašti. Ono što će vam se desiti jeste da ćete izgubiti sezonu. Kada su paprike u pitanju, s obzirom da se one seju u februaru za kontinent, presađuju u maju. Berbu imamo tamo negde počeši od jula za ranije sorte. Najefikasnija berba je u septembru i oktobru. Znači, mi toliko meseci uzgajamo jednu kulturu. Kod nje nema popravnih. Verujte mi da se to meni desilo. I ja sam na početku svog baštovanstva na takav način odradila izbor sorti. Kupila sam paprike koje mi se dopadaju. Nisam ništa znala o izboru hibrida F2, znači F1 pa F2 generacija. Posejala sam te paprike, iznenadilo me koliko je mali urod. Kada dobijete takvu papriku koja je hibrid F2 generacije, vi zapravo ne možete ništa da preduzmete da ona da veći urod. Ona će dati sličan ili gotovo isti plod, ali će ga biti jako malo. To je neverovatan prizor. Znači, na jednoj paprici možda dobijete 1 do 3 ploda, a sve ostalo, znači ako očekujete jedan obilan urod sa paprike, to se neće desiti. Dakle, i ovde su se ove godine desile takve fatalne greške kod baštovana. Iako postoji lekcija 8 i jako mnogo snimljenih epizoda o izboru sorti, jako mnogo na konsultacijama pričamo o tome, opet se desila fatalna greška nekolicini da su izgubili sezonu kada su paprike u pitanju. Dakle, nekada nije do vas, nije do permamodela, nije do tehnike setve i sadnje. U pitanju je vrlo jednostavna greška, loš izbor
sorti. Sledeća fatalna greška koju ćete takođe da vidite u bašti, zato što sam je postavila da biste je vi videli, jeste pogrešan izbor kombinacije kukuruza za onu kombinaciju 3 sestre. Znači imamo tikve, visoku boraniju ili visoki pasulj i kukuruz. Na selu svi znaju koji kukuruz može da bude nosač za visoke pasulje, zato što to seju na njivama. Ali na platformi ja često govorim o tome i u učionici ste me često pitali da li može šećerac da bude nosač, recimo kokičar, da li može da bude nosač. I uvek sam davala savet da nosač visoke boranije ili pasulja u ovoj kombinaciji može da bude samo krupna i visoka sorta, pa proverite u selu da li imate takvu neku sortu ili eventualno ubacite hibrid. To nije nikakav problem, samo nemojte da sačuvate seme za narednu godinu. Evo vidite ovde, za ovu kombinaciju 3 sestre, ja sam upotrebila šećerac kao nosač visoke boranije i evo možete odmah da vidite šta se dešava tom prilikom. Prvo, ovaj kukuruz je već polomljen. Ona sebi ima jako mnogo boranije, ali već je pukao, znači on to ne može da izdrži, pukao je na ovoj poziciji, zato što šećerci nisu čvrsti, oni su i niži, ne nužno niži, ali svakako nisu čvrsti. I ono što ću sada morati da uradim usred ovakvog cvetanja i sa ovako velikom masom boranije, morat ću da dižem nosače i da nekako povežem čitav ovaj sistem, recimo stavit ću ovde mrežu i povezat ću čitav ovaj sistem. I sada me ta greška pogrešnog izbora koštala novog vremena koje moram da uložim, koštala me možda i gubitka plodova, zato što sada ću sigurno da oštetim neke ove pupuljke dok ne rešim ovaj problem. Ali se dešava da dune vetar na takvim nosačima, vi ste recimo na odmoru i obori vam i kukuruze i boraniju, jer boranija kada se popne ovako na kukuruze, pogledajte, to je zaista jedna težak zid se napravi i ako pruži otpor vetru, vi ste sa tim završili. Vrlo često boraniju iščupa zajedno sa kukuruzom iz samog jezgra, odnosno samog gnezda i na taj način ostajete bez uroda. Kad smo već kod visoke boranije, još jedna od fatalnih grešaka koja se i meni desila jedanput jeste da se upotrebe truli nosači ili stare pritke za ovakve konstrukcije, jer pogledajte koliko je ovo velika masa i ako imate staru pritku, ako imate onako lomljive nosače, jak vetar sa ovakvom masom koja pruži otpor vetru može sve to da polomi usred sezone. Verujte mi, to mi se desilo jedanput i to se desilo našim baštovanima ove sezone. Upotrebili su neke stare pritke koje su tu naše, koje su bile suve. Prvi vetar im je oborio kompletnu ovu masu i na taj način uništio biljke. Možete vi da dižete, ali biljka može ili da se pokida iz korena, pa da ste uzalud čekali ovoliko, ove godine smo svi čekali puno visoke boranije, ili da na njoj zaista izgubite urod. Znači, ta greška ne sme da se desi kada dižete nosače, neka to budu potpuno nove, sirove i jake pritke. Ovo što vidite sada jeste zid od šerija. Sherry Paradise uglavnom sadjem posebno i uvek ih podižem na mrežu. Ta mreža mora da bude čvrsta i jaka zato što se zaista bukvalno napravi jedan zid. A različite sorte Sherry Paradise-a koje su visoke, vezujem na mrežu, niske sorte, ne trebaju neke posebne nosače, tako da njih ovde ne postavljam. Ujedno želim da odgovorim na jedno pitanje i komentar koji je bio na društvenim mrežama, a to je zašto orezuješ Sherry Paradise, a zato što se oni ne orezuju na taj način mu smanjuješ urod. Sve visoke sorte se orezuju, naročito kada je u pitanju Sherry koji može da se pretvori u džunglu dok trepnete, jer ukoliko ga ne vodite pravilno odozdo, vi ćete imati džunglu koja je u velikom riziku od plamenjača. Recimo, mi smo trenutno u riziku na plamenjaču, zato što imamo pad temperatura, ide nam ponovo kišni period i mislim da je ovaj početak avgusta, kraj jula, početak avgusta, zaista rizik da se pojavi plamenjača. Moji paradajzi nisu u riziku. Apsolutno ne očekujem da će se pojaviti bilo gde plamenjača, zato što se pravilno vode od početka. Pogledajte, Sherry Paradise se odozdo vodi kao indeterminantna sorta, skidaju mu se zaperci, a mu se zaperci puštaju gore. I onda ja te zaperke uplećem u mrežu i na taj način sam dobila zid od ovog paradajza i na tom zidu ću imati obilnu berbu.
To nas dovodi do fatalne greške. Prvo, ovakvo vođenje paradajza zahteva jako dobre nosače. Svi nosači moraju da budu čvrsti jer će vam pasti. Ali nije to ta fatalna greška o kojoj želim da govorim. Orezivanje paradajza zaista može biti fatalna greška. Jer upravo smo sada, kao što sam rekla, u riziku od plamenjače. Hajde da vidite sada koji paradajz kod mene je u velikom riziku od plamenjače, velikom riziku da zapravo ja sa njega nemam nikakvu berbu. Imam jako mnogo zelenih plodova koji je pitanje kada će početi da sazrevaju. Svi paradajzi u mojoj bašti su pravilno vođeni i orezani osim ovog jednog paradajza koji je školski primer posledica onoga kada ne orezujete sorte koje su visoke, odnosno indeterminantne. Da se razumemo, on ima veliki urod. Pogledajte koliki je rod na njemu i apsolutno nigde nisam rekla da roda neće biti. Ali šta je problem sa ovim rodom? Problem je što on neće sazrevati. Pa recimo ako sada imamo problem sa plamenjačom, vidite da on već reaguje. Dakle, ja imam nekakve reakcije ovde. To nije plamenjača, ali ne mogu da je pratim, jer ako želite da pratite plamenjaču, svako oštećenje se mora skinuti. Dakle, ovaj kompletan urod neće sazreti na vreme. I to je jedna od fatalnih grešaka i verujte mi da je viđam u baštama, gde baštovani kažu ja sam to vodio, ali ne znam kako su mi pobegli ti zaperci, gde vi imate džungle od paradajza koji je pitanje da li će dati adekvatan urod. Paradajz je voće. Paradajz mora da se vodi kroz sezonu na pravilan način, jer cilj je doći do plodova. Ako je cilj doći do plodova, onda moramo da mu posvetimo malo više vremena da bi došli do plodova. Ja ovde jesam došla do plodova, ali do zelenih plodova i garantujem da ovi plodovi neće sazreti na vreme. I još jedna vrlo važna greška je kada ostavite da vam prezreju tikvenjače na samim lozama. Recimo, kada su u pitanju tikvenjače, seme, odnosno mi imamo grupu tikvenjača koje su za mladu berbu, kao što su krastavci i tikvice, i one tikvenjače koje su za staru berbu. Dakle, mi njih beremo kada sazreju, kao što su dinje, tikve, lagenarije, većina lufi, jer lufa se izdvaja i za mladu berbu i najveća greška nastane kada prerano ostavite jedan plod da da seme. Recimo, ako bih ja ovaj krastavac sada ostavila na ovoj lozi da sazri za seme, zato što hoću rano da uzmem seme, on će usporiti čitavu lozu, sve će se iznad njega osušiti i ova loza meni više neće dati niti jedan plod. Zato je bitno da znate kada treba da ostavite krastavce i tikvice pre svega za seme i o tome ću govoriti u narednoj epizodi. Ali moram sada da vam kažem da je to takođe jedna od fatalnih grešaka. Ostanete bez punog uroda sa jedne loze. Kao što vidite, fatalnih grešaka nema puno i sve fatalne greške zapravo možete lako da izbegnete. O njima često pišem u nedeljniku. Zapravo svaki nedeljnik ima za cilj da vas pripremi za narednu nedelju, jer njemu govorim o svim onim važnim stvarima na koje je potrebno da obratite pažnju kako biste na vreme postigli neke svoje ciljeve. Motivaciona biobašta zapravo u sebi sadrži sve humane vrednosti. Njena je uloga da vam olakša život, ne da vam oteža život. I zato sam i iznela fatalne greške koje zapravo nemaju veze sa tehničkom postavkom. Vrlo su banalne i vrlo lako možete da ih izbegnete. O svemu ovome ću govoriti, odnosno pisati u novom nedeljniku. Ukoliko ne pratite naš nedeljnik, možete da se prijavite putem linka koji će biti okačen u komentaru ispod ove epizode. Nedeljnik je potpuno besplatan i dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu.